Nateza, onaj roman Kroz pustinju i prašumu. Henrik Sienkiewicz. Baš smo tako, ali hvala Žarku 1000 puta. Da, dobro. Dobro, hvala i Mijuku. Hvala i Mijuku, tako je. Da nije njega bilo, on je puno, puno je... A znaju ovi iz grada da je ovo počelo se radi? Ili ćemo mi da im javimo? Ne znam da znaju. Ja im nisam javila. Dobro. Jer ja sam saznala kad smo pošli da beremo vinograd u onom blatu. A ste nekad u životu prolazili ovdje? Ne, nikad. Ne, da znamo gde idemo. Ne, pa idemo sad, izlazimo tamo. Da, okej. Okay. Ispod ovog drveta ili okolo? Ajde oko. Oko, to je malo gruži. Evo ovdje ću. Ma dobro, stala je kiša. Na jednu jarubicu. I onda znamo da je tu. Počinje 30. Ovo je Žarkova sve. To je sve Žarko. 30 ar. I on je rekao, prođite gde hoćete. Dobro, Rade Ćirić bio dobar domaćin. E pa sad kad smo krenuli, nema nazad. Nadam da će koridori nekako naći zajednički jezik sa ovim komšijama. Čekali, čekali i posle toga će zainteresovati ko je vlasnik ove parcele, našli vezu do njega i tada stupili u kontakt, kada nikakve probleme nije stavio. E li tu bio put pa je sad proširen? Ovde. Aha. Tu je bio nekakav. Nekakav putić je bio. Aha, staza više. Pa više staza. To je ovaj čovjek Latić, to je isto stara Latić poznati. Oni su kupili od nekoga taj putić bio. Kako se preziva? Latić. Latić. Onaj Latić šofer. A, da, neke da, veze da. Sa njim. Aha. Ja nisam baš u toku. Više poznajemo Latića šofera. Ovog mlađeg čovjeka ja ne znam. E, kod njega je to klizište i njemu... Polako, polako, polako. Aha. Dajte mi ruku, polako. Tako. Još može da se to. Morat ću ispred kapije da skinem patike kad stignem. Da, da, e sad polako tu. E sad ovako, ajde. Ruku. Pa ajde, ja, ajde, ja ajde, ajde. Ja sam malo planinar. Dobro, ali vi? Čim idete u vinograd, znači da ste spremni malo... Ja i pokojni se brosim, mnogo volili da planinarimo. I onda sam ja naučila, ali dok sam bila mlađa, naravno sam bila. Stasno je to. A ovo vam je zet? To mi je zet. A ovaj drugi? Ovo je nam je komšio tamo, on je isto aha. Dosta jurio. Ja mislim da bi tu trebali negde da siđemo. Eno tamo, iza ovog. I poslije idemo ovom stazom gore. Dobro. Jednu jarugicu, pa idemo na mesto gde je klizište bio. Klizište je počinjalo otprilike odavde, tu negde. Klizište? Klizište, ono koje je sanirano. A, ono dole? Da, da, počinjalo, tu bila je pukotina jedno više od pola metra i celo brdo je pošlo naniže. Odavde naniže? I pretila je opasnost da to sklizne na koridor. A i oni su, Boga mi, dugo su radili. Dugo su radili. A sada, na sudu zbog ometanja poseda, nas maltretiraju da dokazujemo da nismo imali put. Oni znaju šta je ovdje bilo. I to nas vređaju, pa nas nazivaju da je grupa neka koja se skupila da se obogati. Njihova zaštitnik koridora, žena, jedna advokatica njihova. A, pa dobro. I toliko, baš smo kivni. Kako bi ona pokušavala da dobije spor. Namučeni smo, ojadili. I još sam da smaltretiraju, to stvarno. A sad idemo tu levo stazom. Ajmo, Ljubinka. Pa ja kod njega. Odavko za njega odrobiti. Kako to onda prijatelji? E, ovako. Znači, išli smo tuda, pa ovom borovinom, kako bi Piročanci rekli. Eto tu, pa preko vinograda. A tu ste išli? Tu smo išli. Evo, tamo je potporni zid, znači po ivici potpornog zida, pa opet preko vinograda, pa smo se spuštali preko nekog kamenja. Da bi se išli... Da stignete u vinograd. Do našeg puta, da. Pa kako berba? Pa ne, ne pitajte. U kolica na leđa, a se na leđa nosio. Na leđa je nosio grošće. Pa šta da radi?